Impe, alo? Juj, Šone, čuj ga što hrče, pa on čujem, nije normalan. Pa čujem, Roki, pazi da ga ne probudi, jer slučajno mu je ukleti djed, i ako nas on ulovi, gotovi smo. Ljudi moji, braćo moja, dobrodošli vi nama svi u novi, najbrutalniji video. I kada koliko ćemo lajkova im padne na ovom klipu, halo, halo, pa, reci brzo. Pa hajmo 15 lajkova. 15 lajkova, može i 16 lajkova, lupte subscribe i upalite to zvonce, nemojte se srzati, ja moram da budem tiši, hajmo vam. On je jedan slušak, vidiš ga, bit će te ovako, vidiš ko ovom na što... Nemoj, šuti Roki, nemoj im pokazivati, ajmo lagano, ajmo... Gdje je tamo? Eto ga, probudio se! Jeste, eto ga i padine! Ti skriv, burac, prišao si previše, jest ovo, ono nije trebalo, ljudi, lajkujte video i obavezno, Impe, iza mene, Impe! Halo! Da, vidim, aaa, ovo su njegove sline, pazi se, pazi! Gotov sam, impadine! Ulovče me, impadine, joj! Tu, zaspoje, halo, sreća, pa je ostario burazer, znači vidiš ti ovako stari ljudi zaspije u mjestu, ono stojeći, pa to posalinio, šta ću posalinio. Šta li nas gore čeka, impadine, jao, Roki, jao, Roki, šta je, jel ovo Lubenca, nije ovo Lubenca, Šone, Međede, jedan ljudi, halo, pa ja bi rekao da je kupus, znači ljudi, ako nismo, nije, ovo je grašak, čuj, grašak na viljušci, prije da je u kašci, pa ne znam, ljudi, napišite dole u komentarima, šta mislite da je ovo ovde, znači, lagano, jest, ja sam malo poselinije, ljudi moji, znači, laganini, i jao, brokula, pa i ono je možda brokula, a? Šta ti misliš? I jao, pazi, impadine, pazi! Pazi ti! Vidiš ti da je djed ovaj ukliti nama napravio ovdje zamke burazeru, znači, halo, halo! Molim te, to je. Juj, Šone, vidi ga koliki je tamo! Vidim, međete samo polako, opušteno, jao, što je ovo dole, impjelo, lava? Halo? Rekao bi da je lava, pazi ovdje da te ne uzme pod svoje, pazi se. Pa neće, ne boj se, znači idemo lagano, ljudi moji, opavezno dole u komentarima. I jao, Impe, ti si imao sreće, vidi ovo buraz. Super, za malo je. Znači ljudi, opavezno dole u komentarima, ocijente ovaj obi od 1 do 10, ali budite najiskreniji. Ođe si rođena, ajmo dalje, lagano, šta je ovo, Impe? Brzine! Pa što nisi rekao da treba skočit? Bolan, aj što ja nisam znao, ali što ti nisi znao. Malo rano sam skočio. Nema veze, idemo dalje, samo lagano, i vidiš nešto nas gađa, buraz! Jao, dobro. Povrće nas gađa. Dobro, voće, ne znam ja šta je, bravo, dobro nam ide, odlično. I to je to, dobri smo, vidio sam, brate, znači, jao, Impe, proteza mu ispala, halo. Šane, njemu su čak i zubi iz proteze ispali. Pa, dobro, ja i to što kažu, ljudi, malo je čovjek rezao, ali nema veze, pa šta ima veze, jel tako, ljudi moji, pa tako je, pa to je normalno, logično da je normalno. Eto ga, joj, Impe. A jesi, vala si, smotan da Impe, smo dragi biti ne možeš. Šta je, Impe? Nemoj to da pričaš, znači, halo, ti nisi pao. I ja opet sam pao. Pa nisam, ja znam ovo da igram, pa ja ne mogu da vjerujem ljudi. Ajde, nemoj, molim te, Impe, sačekaj, buraz, ne smijem ići sam, halo. Stani, Bolan. Evo, hajde, čekam. Stani tu, nemoj, Bolan, da se zezaš dobro. Odlično, ma to je to, halo, Jess, vidi čarapa ovdje, ja majko, majno, šta je ovo? Evo me narečemo, ne znam, na nekim kablovima sam činim. Op, dobro, na kakvi kablovi, bala, jel štrik, šta li je ovo? Ja šta je nego štrik, vidiš odjeće što se suši. A, pa ima odjeće, ali de me reci, otkud, mislim, šta ćemo štrik usred dnevnog boravka, šta je ovo već? A što da ne? Pa dobro, a što da, a upravo ti još, čuj što da ne, pa tako je, ljudi, maj ne znamo šta pričamo, ludi smo 300 na sad, ali nema veze, vi lajkujte ovaj video ako još uvijek niste, znači, aha, treba upal, dobro, odlično, laganini, to je to, laganini, to je, i jao, impadine, ja ne znam to, halo, Znaš, a što? Pa normalno, Tarzan u 16, lagao, šta je ovo sad, Impe, ha? Šta je ovo? Op, jel, šta bi ovo trebalo biti? Pa nemam pojma, brate, laseri neki. Laseri katanci, tu. Aha, dobro, lagano, pa logično, pa sasvim logično. Znači, daske, međe da jedan, tako je, znači nema veze, lagano. Ajde, jes postavio tu. Impe, ja ne znam ovu postav. Halo?
Kako se postavlja? Aha, dobro. I pa treba više uzeti ili? A, mogu se jednom, pa logično. Ej, majmo. Ej, mislio si ti mene zeznuti, jel ne, međe da jedan? Pa što sam na tebe mislio zeznuti? Pa zato da se vratim, da uzmem sve one daske odande, pa nisam ja toliko vade izgovio. Pa ne možeš sve odjednom uzeti. Op, to je to, šutim pe. Jao, Impe, paš. A jesu li oni glupi postavili 20 milijuna daske koje su, treba? Šuti. Jao, Impe, ode mi daska za malo. Čekaj, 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 buraz, nemoj ići bez me. Jao, Impe, ne valja ovo. A ovo, buraz, moram prići ovako, ljudi moji, lagano. Jel mi trebaju još daske ove? Mislim, ova daska, treba, jel mi treba? Ne treba ti daska. Dobro, evo me, penjem se, ako sam, slučaj, ako sam fail ovo i budem se morao vraćat. Pa, e, halo, nagovorit ću te svašta. Neć, neć. Hop, dje, jao, ti spi. Nemoj smijat, Impe. Ljudi moji, braćo moje, on se smije, šta je ovo ovdje? A postavio ja tebi dasku. Hop, hop, dobro, kakvu dasku? Šta je ovo vam? Gdje je daska? Ne vidim ja dasku. A ne vidiš moju dasku. Ne vidim, ne vidim tvoju dasku. A vidiš, ponio si, jel? Jo, jo, ljudi moji, šta je ovo ovamo? Nekad, možda mi bude trebala, da sam ja ponio. Pa ja, upravo si, jel? Impe. Evo, vidim, vidim me gdje sam. Impe! Pa sam skoči. Jo, pa ti si baš prerano skočio, brat. Malo prerano izgleda. Jo, ljudi, mi smo trebali ovdje da pustimo, da slajdujemo, ali nismo... Skotan konju jedan, što si mi rekao da skočio? Nisam ti ja rekao, ti skočio prije mene, burazor. Ti skočio prije mene, evo me. Halo, ajde ovamo, Impe, ajde, samo polako, opušteno. Jo, ljudi moji, ja njeg samo moram čekat, pa meni bolan dodijalo, samo ga čekam. Znači, samo ga čekam. Jo, Impe, dođi vam, halo, evo neki kolačići ovdje, dođi. Halo, ma dođi vam da uzmijem kolačiće Rocky i lagano i da pojedimo. Njami, jao, Impe, Super Mario sam postao. Šta je babuš ona? Halo, Super Mario mod neki. Impe, ja sam failovo, samo da znaš. Spao si, što spao? Nisam očekivao da će se ono desiti. Njami, opet sam pao, Impe. Pa buraz, ovo nije normalno, ljudi moji, ovo nije normalno. Za koga bila nije? Nemoj, halo, pazi šta pričaš. Oj, gade jedan, gadasti. Gade jedna, nešto sam nego prešao, gadino jedna. Ne mogu da vjerujem šta čovjek uradio. Pa, ko je uradio? Šta ko je uradio? Ti uradio, ko ćeš drugi uradio? Šta sam uradio, međe deda? Ču, šta si uradio? Ja! Evo im se trebati budala, znači. Šta sam uradio, ozbilja te pitam, bez... Ja jesam, znaš. O, Impe, dam... Aj, gade, baš si ga uosti! Jel vjeruješ da sam stvarno pomislio, rekao nis valjda, bez zezda, znači na trenutak sam mislio da rekao stvarno spodrignu, ljudi moji ste vidjeli ovo. Ovo ne dam, to je možda krsko, ne znam. Jes krsko je ljudi, ovo je krskatin, znači lagano i jao, Impe, kako da je ovo sad priđem? Idemo, borba. Halo, te mi objasni kako da priđemo preko polovine daske. Pa lagano sam skoči. Pa gdje da skoči? Pa opet direktno. Pa ne mogu kad ona odmah pukne, hop, to može. Brzo skoči. Ne! Uj, dobro je, dobro je, izvukao sam se, gdje si, Impe? I jao, šta je ovo, šta je ovo, Rocky, šta nas sad dalje čeka? Druga daska puca i peta daska puca. Druga i peta, znači na prvu mogu. Stago smo, jel de? Ma ne puca ovdje ni jedna balamba, pa jel moguće ljudima šta ovaj čovjek radi? Ja ne mogu da vjerujem, ja ne mogu. Čekaj, šta je to? Runa. Halo, halo, Runa. Halo, Impe. Help! Pucaj! Buraz! Pucaj na ovog... Pa pucam, međede! Pucaj na djeda, djeda, pucaj! Oj! Buraz, ende sam, gotov sam! Ubi ga! Halo! Ubi ga! Ubi govno! Ne! Ubi govno njim! Evo! Dobro je, pa šta pričaš, međede! Eto ga, to je to i ja sam! Ubo sam, aj past čovječe! Oj, dobro je, šut, lagano, skoči ovamo, idemo dalje, jesmo pobjegli, a? Ej, jel minsan zboga što je najvažnije, znači što je naj... Ej, tu Freedom, to je to, to je to! Evo ga, što nadne! Gdje? Jahoo, nisam ga skonto! Impe! Nemoj na kraju, nemoj na kraju! Ne, bože, hoće li zapat, ne! Gotov sam, impadne! Impadne, gotov si, šone! Joj, ja ne gledam ispred sebe, gledam iza sebe, međede, ja, halo! Fata, on tebe tri, potiš od tebe djeva, pa kak ti nije sramota, jel te tu ubio? Ulovio me, jel tebe? Evo, moj zaspo. Lažiš da je tvoj zaspo, pa kako, ljudi moji, ti si kriv, buraz, smetao si mi. Pa spori si od djeda, kak ti nije sramota? Pa ti si kriv, smetao si mi, buraz, znači ti si mene guro tamo. Ništa, ljudi moji, idemo sad, samo lak, šta krivadima, šta pričaš ti? Kriv. Aha, dobro, marš krivadne, jedan krivi, znači idemo, ljudi moji, i ovo tu je opet djed, bratine moje, znači, ovaj put nije brži, znaš šta je bio problem, što sam išao lijevo desno, znači to je bio glavni problem.
i hoće li zaspat sad? Nisi trebao ići livo desno. Zapad, nisam trebao. Svim tu freedom, idemo plivanje, moramo da plivamo. Pa ne znam plivati. Pa ne znam i ja, halo. Ma to je to, ja plivam lagano. Šta ti je, halo? Halo, u Robloxu si, nisi u real life-u, me. Aha, pa što nisi rekao? Pa dobro, izvin, rekao, možda nije znao. Evo ja plivam, dobro plivam. Što ne? Ja sam bio pot... Ja! Impe, odo ja. Što ne? Skači, bro, moraš skakat, gdje si? Ne mogu da skoči. Halo, nemoj sad u top života. Nema, u top, ja sam skrivo. Halo, bo, ajde, izlazi. Izlazi, Impe. A ljudi, maj, a braćo moja. Evo me. E, bravo, bravo, šta je ovo sad neki zamak ovdje, a? Ovo ti je zamak, ja. Zamak, čuj, zamak, pa ja, dobro, stiraj, da zamaknimo djedu, ukljetom djedu, ja, ima loke, bravo. E, jesi smak. A nema, braz, ovo je katastrofa, šta ja radim. Znači, katastrofa, ljudi, moj. Pogio čovjek 20 milijuna puta. Nisam, nije, halo, nis, ja sam sad sam pao i odmah sam se vratio, e, tako ovdje, da. E, ovdje, ako se djeda popne, onda stvarno, ja, ne znam. Dobro si, dobro si, ali koliki mu je štam, znači, ako nas udari sa onim štapom. O, što ja, ne šta? Vidite koliki si gore. Jo, vidi me, živo, otkud ja ovdje? Vidi koliki si, o, čovječ. Pa halo, pa ljudi moji, pa bre, jel ovo znak da smo pobjegli, padine? Ja šta ne, pa mi smo masteri, mi smo profesionalci, pa lagano, lagano, uglavnom dođe ovamo, stani ovdje, stani ovdje. Tu sam, tu sam. Ljudi moji, halo, nadam se da ste iskreno, ali iskreno uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, podsjetite im pa na, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.